Dobar dan, poštovani gledalci. Danas u emisiji Sve boje života govorimo o novoj metodi lečenja koja nam je dostupna. Reč je o ELESTA principu, o kome razgovaram sa docentom, doktorom Ljiljanom Jemuović. Vi ste medicinski direktor opšte bolnice Aurora. Šta zapravo ELESTA treba da donese pacijentima? O kakvu metodu je reč? ELESTA eholaser je jedna nova, znači inovativna, mikroinvazivna metoda kojom se termalnom ablacijom, znači toplotom, uništava neko tumorozno tkivo. Zašto nova? Jer lasera ima raznih i oni nisu od juče, znači razne vrste lasera postoje, ali ova metoda podrazumeva minimalnu snagu, minimalnu temperaturu kojom vođenu pod ultrazvukom, znači precizno, tačno gađamo tom laserskom toplotom taj nodus štitne žlezde ili tumorozno uvećanu prostatu ili tumor primarni rak jetre ili metastaze u jetri. Dakle, revolucionarna u tom smislu što nudi preciznost, jer vi planirate ceo proces i minimalnim iglama koje su 0,1 mm, ispod 0,1 mm, ulazite u to tkivo tumorozno, puštate tu energiju toplotnu, sa tom toplotnom energijom, kratkotrajno, znači pustite električnu energiju i razorite to tkivo u samom tom tumoroznom čvoriću i nakon 2 sata vi vidite da je tu bukvalno jedan kavum ispunjen tim nekroznim tkivom koje će se resorbovati. Vi ste nedavno bili na obuci u Italiji. Jeste. Italijani imaju jako mnogo iskustva. Oni to rade fenomenalno, ali u celoj Evropi je metoda zaživela, kao i u Americi, Južnoj Americi, Kina, Azija, nema bukvalno kontinenta gde se to ne radi. Velike kliničke studije postoje u smislu primene ove metode kod karcinoma pankreasa, gde vi znate imate jako malo opcija u lečenju karcinoma pankreasa, raka pankreasa, karcinom bubrega, karcinom dojke, što je veliko područje u lečenju, i karcinom štitne žlezde i karcinom prostate. Dakle, na redu su sada karcinomi. Kliničke studije već postoje. Mi smo uspeli da se uključimo u jednu veliku internacionalnu studiju koja će tretirati ovom metodom benignu hiperplaziju prostate, adenom prostate. Šta je razlika? To je ono što mene mnogi pitaju, šta je to revolucionarno u odnosu na druge ostale lasere? Da, laser. Yes. To je prilaz kada vi radite ovu metodu kod nekog mlađeg čoveka koji ima smetnje s mokrenjem, a predlažu mu operaciju, neki drugi modalitet operacije, ne kompletno vađenje prostate, prilaz je kroz ureter, kroz mokraćni kanal muškarca. Ovde se ne prolazi kroz ureter, ide se perinealno, znači kroz debelo crevo i nema povrede uretre, znači nema pacijent nakon toga nikakve tegobe u smislu suženja uretre, teškog mokrenja i tako dalje. Ambulantno se radi, metoda traje od 30 do 40 minuta sa sve pripremom od početka do kraja. Pacijent ostaje 2 sata u bolnici dok uradimo kontrolni ultrazvuk i on se vraća kući, sutra već može normalnim životnim aktivnostima. Vrlo je važno, to moram da naglasim. Zašto je ovo važno i zašto je bitna ova metoda? Mnogi pacijenti, posebno stari, koji imaju ugrađen pacemaker, koji ne tolerišu opštu anesteziju, koji su već radili neke operacije, više im je dosta operacija, nemaju druge opcije, vi njima možete da ponudite ovu metodu koja je gotovo bezbolna, brza, ne ostavlja ožiljke i jednostavno rešava se. I naravno ne izlaže ih stresu, anestezije. I ne izlaže ih stresu, može bez anestezije. Naročito čvorići štitne žlezde, čak su i preporuke lekara koji to rade da se
ne radi sa anestezijom, zato što pacijent onda sarađuje dok vi radite tu intervenciju i vi nemate šansu da mu povredite bilo kakav organ koji se nalazi u blizini tog nodusa. Da li postoje bolesti i stanja u kojima bi eventualno primjena LST bila kontraindikovana? Znači, gde se ona ne može primeniti? Pa da vam kažem nešto. Kada su, recimo, kod hepatocelularnog karcinoma, to je primarni rak jetre koji nastaje na terenu ciroze jetre ili neke virusne infekcije, virus hepatitisa C ili B, kada je promjena ogromna, kad je mnogo velika, preko 5 cm u promeru, onda prosto zahvata najveći deo jetre. Praktično vi nećete mnogo da uradite sa ovom metodom. Druga stvar, naravno da ima i nekih situacija gde ovo je jedna od opcija i to je jako važno da urolog kao i interventni radiolog, kao jedan konzilijum sednu, popričaju šta možemo, koja nam je metoda idealna i to je zapravo jedan multidisciplinarni pristup kome svi danas doktori teže da se najbolja opcija za pacijente izabere. Vi očekujete da vaše kolege iz Italije dođu kad pretpostavljam da ćete možda moći i ovde na aparatu koji imate da isprobate sve. Jeste. Očekujemo da nam se pridruže italijanske kolege iz Rima koji rade i štitnu žlezdu i prostatu i jetru. Imaju jako puno iskustva. To su sve profesori sa univerziteta. Naši doktori su već bili na edukaciji i u Rimu i u Napolju, u svim tim centrima gde se to najbolje radi. Ali mi smo ih zamolili da te prve pacijente koje ćemo mi ovde tretirati kod nas u Beogradu, oni urade uz pomoć naših doktora i gde će naši doktori uraditi uz njihovu asistenciju prve operacije. Inače su naši doktori bili na edukaciji i spremni su to da rade. Doktorke, hvala vam na gostovanju. U želji da poboljšamo svoje zdravlje, često posežemo za suplementima. Međutim, na nedavnom skupu koji se upravo ticao suplemenata u Americi, zaključeno je da nam većina njih zapravo uopšte nije potrebna, već nam ih je nametnula farmaceutska industrija. Vrlo se bavimo golicljivim temama sa aspekta i suplementacije i sa aspekta zdravlja. Ja bih rekao da je to nešto na pola puta. Zašto? Navešću primere opet da se ljudi prepoznaju. Nešto što nam treba, a što se troši i čega nema, je na prvom mestu, ja ga stalno stavljam na prvom mestu, to je magnezijum. Dobar doktor, dobar dijagnostičar, kogo daje, dobar fiziolog, znači onaj koji je dobro naučio fiziologiju, on će znati iz krvne slike da prepozna kada u ćelijama nema magnezijuma. Ono čega sam ja protivnik, to je odlazak na rafove apotekama gde vi tražite daj mi za imunni sistem, za creva, za upalu, ne nikako. Dakle, mora neko stručno da vam kaže vi sad imate manjak magnezijuma u ćelijama. I to se ne može gledati po krvnoj slici po broju, nego se gleda po odnosima kalcijuma i magnezijuma. Ono na čemu bi ja jako stavio akcenat, a to je ono što je danas velika opasnost, to je kalcijum. Dakle, mi imamo strašnu upotrebu kalcijuma u osteoporozi. Opet, primetio sam, bez ikakve kontrole. To je prosto vitamin D, kalcijum. I mi smo došli do toga da su naši pacijenti sad puni kamenja. Znate, mi smo puni kamenja. Jer kalcijum M izlazi iz kostiju, M ga mi zdušno ubacujemo u sistem, a znate li gde je najveći problem? Da li mi sa pravilnom ishranom možemo sve da dobijemo? Da. Ali kada ćemo to dobiti? Ja kod mojih pacijenata, recimo, tačno mogu da vidim kako se leče creva, tako je nivo vitamina i minerala potpuno stabilan. Zdrava i čista creva će pokupiti iz jedne jabuke sve što je potrebno i sve što treba. Akcenat veliki stavljam na koenzim Q10, jer sa godinama se njegova proizvodnja otežano dešava. I ovde sada, pošto strašno mi je veliki problem da gledam ljude koji su na terapijama za holesterol,
ja ću preko medija da apelujem na sve ljude koji god uzimaju statine, a igrom slučaja ili, ajde kažemo, brzinom, niko im nije rekao da moraju da uzimaju koenzim Q10 kao sredstvo spasa. Jer bez koenzima Q10 oni će da spuštaju nivo holesterola, ali će da imaju ozbiljne probleme sa energetikom srčanog mišića. I onda ja volim da se nekad našalim, to je malo crna šala, nažalost, ali vrlo ostaje u glavi, da li im je bolje da umrete bez holesterola ili da živite sa holesterolom? Naravno da je bolje živeti sa holesterolom, je li tako? Ali može se i biti bez holesterola, a pomoći ista pravila, antibiotik, probiotik. To je nešto što mora. Kogod ima taj problem, on mora to da uzima. I jako obratiti pažnju na nivo kalijuma, vitamina E, to isto nije priča koja je prazna, jako bitna priča i ta lepa kombinacija koju strašno volimo da primenjujemo u tom, nazovimo, anti-agingu, jeste kombinacija vitamina E, cinka i koenzima Q10. To su, ajde kažemo, minerali i vitamini, jedinjenja koja poboljšavaju protok krvi i daju mogućnost stvaranja energije. Da mišići rade i da srce radi kao metabolički jedno od najaktivnijih sistema. Dakle, moramo da vodimo računa. Ako imamo upalu creva, ako imamo loš organ za varenje, mi moramo jako da vodimo računa da li smo deficitarni sa vitaminima i mineralima. Priča o omega-3 masnim kiselinama i intoksikaciji ribe nije priča koja ne treba da nas brine. To je priča koja je otvorena, o kojoj pričamo na kongresima vrlo često. Ono što se danas zna da je riblje ulje izuzetno zdravo, ali način na koji ga transportujemo i način kako nam se plasira u apotekama je nešto što je daleko od toga da ima efekat zdravstveni. Mora su zagađena, ribe su zagađene. Ja sam pre za to da tražimo druge načine snabdevanja sa omega-3 masnim kiselinama ili tim, ajde kažemo, masnim kiselinama sa tim velikim brojem C atoma, tako ga zovemo, a to se, verovali ili ne, može dobiti upotrebom i algi. Tako da danas postoji jedna cela nova tehnološka priča koja koristi te bogom dane aminokiseline, odnosno masne kiseline, koje nam trebaju za smanjenje upalnih procesa na nivou tkiva, a to znači da ih dobijemo iz biljnih izvora. One koje nisu iz biljnih izvora, pa nisu toliko problematične, možemo zamenimo opet sa uljima koja će da od njih naprave ono što nam treba. Tako da veliki, veliki, veliki oprez sa omega-3 masnim kiselinama, odnosno sa onim što je uzeto iz ribljih izvora, jer to su masne kiseline sa velikim brojem nestabilnih veza koje odmah užegnu. Ja ne mogu da verujem da neko izvadi iz vode i tako odmah u hladnom transportu obrađuje i tako u hladnom transportu idu do apoteka. A da uzme nešto ima konzervans, neću. Aleksandra Filipović nam danas objašnjava zašto za ometanje nekih ljudi ili ometanje nekih naših akcija kažemo da nam je neko pomrsio konce. Način na koji lutkar upravlja lutkama ili marionetama inspirisala je izraze u mnogim jezicima. U srpskom to su izrazi vući konce, pomrsiti konce i biti nečija marioneta. Lutkar pokreće lutke na pozornici, skriven od očiju publike. Na sličan način, osoba koja vuče konce iz pozadine upravlja događajima i odnosima. Pojam marionetske lutke danas pogrdno opisuje ljude koji ne delaju vlastitom voljom, već njima upravljaju drugi ljudi. Tim izrazom se često opisuju i vladari koji ne posjeduju faktičku vlast. Kao što marioneta na sceni progovara glasom lutkara, koji često govori iz stomaka, ne pomerajući usne. Tako i ljudi koji opisuju kao marionete ne izražavaju svoje mišljenje, već stavove onog ko upravlja njima. Lutka koja se zamrse konci ne može da se pokreće i načini scensku radnju.
To je inspirisalo nastanak izraza pomrsiti nekome konce, koji opisuje kvarenje planova. Kad se lutki pomrse konci, to znači lutku onesposobiti da ne može da ima i da uradi svoje zadatke koje treba u jednoj predstavi. U realnom životu sam izraz pomrsiti nekom konce, to znači nauditi mu, to znači učiniti ga invalidom, to znači sve ono negativno što jedan čovek može drugom čoveku da uradi. Lutkarstvo kao grana pozorišne umetnosti ima veoma dugu tradiciju. U Evropi najstariji sačuvani zapisi o tome datiraju iz 5. veka pre nove ere. Reč je o zapisima antičkih pisaca Herodota i Ksenofonta, u kojima se pominju upravo lutke pokretane kanapom. I dečje lutke iz tog perioda imale su pokretljive udove, a neke i žice ili vrpce pomoću kojih su pomerane. Događaji iz Ilijade i Odiseje predstavljeni su kako u tradicionalnom, tako i u lutkarskom pozorištu. U srednjem veku, kada je pismenost bila privilegija najvišeg društvenog sloja, sadržaj iz Biblije i moralna načela prenošeni su i šireni na ulicama i trgovima putem marionetskog pozorišta. Česta ličnost u takvim predstavama bila je Devica Marija. Upravo tu leži poreklo reči marioneta, koja na francuskom znači mala Marija, i prvobitno se odnosila na lutke koje su predstavljale Devicu Mariju. Marionetsko pozorište vremenom se toliko razvijalo da je scenografijom, opremom i odabirom tema moglo da konkuriše ostalim pozorišnim formama. Iz njega se razvila komedija dell'arte. Za lutkarsko pozorište pisane su i komponovane opere, a nije bilo neobično da se kroz tu formu prikazuju i Šekspirova dela. U austrijskom gradu Salzburgu i dan danas se opere izvode u formi lutkarskog pozorišta. Lutkarske predstave su na ulicama i vašarima imale satiričan sadržaj i predstavljale su komentar na aktualna politička dešavanja i društvene teme. Između dva rata takve predstave izgubile su popularnost i nestale kao vrsta ulične razonode. Ipak lutkarstvo se zadržalo kao vid pozorišta za decu, a dolaskom filma i televizije lutke poput čuvenih Mapetovaca ili junaka filma Priča o igračkama našla su svoje mesto i na malim ekranima i filmskom platnu. Čovek je od davnina bio opčinjen mesecom. Još u mitovima i legendama starih civilizacija pronalazimo povezanost između svakodnevnog života, rituala i meseca. Stari Grci su verovali da je on zapravo boginja Selena, koja noću putuje nebeskim svodom u svojim srebrnim kočijama. Kasnije su naučnici uspeli da ustanove kako je mesec nastao i na koji način utiče na Zemlju. U svojim nastojanjima da saznaju tajne meseca, naučnici su uspeli da slete na površinu meseca i odande su doneli vredne uzorke mesečevog tla. Upravo jedan takav fragment, originalni, izložen je u Prirodnjačkom muzeju u Beogradu. Evo smo u galeriji Prirodnjačkog muzeja, gde je 26. jula otvorena izložba Put na mesec, čiji je autor naš kolega Miloš Jović, viši kustos muzeja. Prvi segment izložbe je čista astronomija. Drugi segment izložbe je istraživanje meseca, znači odnos između čoveka i meseca. Ovde postoje znači originalni i eksponati, originalne fotografije, postoje znači naučno potkrepljene činjenice kako je mesec i koliko je mesec istražen od strane čoveka. Treći segment izložbe odnosi se na uticaj meseca na živi svet na Zemlji, tako da imamo čitavu jednu lepezu, diorama, formi života, kako mesec utiče na biologiju, na životinje, na biljke, na gljive. Imamo zonu plime i oseke, čitav živi svet koji se odvija tu, to su znači i korali, mekušci, školjke, morski ježevi, krabe. Svi dobro znamo uticaj meseca, gravitacioni uticaj meseca na plimu i oseku, i upravo plima i oseka stvaraju te adaptacije. Postoje te mesečeve bašte koje baš po punoj mesečini doživljavaju svoj puni procvat i u punoj lepoti budu isključivo noću.
Jedan segment izložbe posvećen je onom eteričnom i ezoteričnom, jer mesec svakako ima i tu ulogu u čovekovom životu, u mitologiji, u simbolici, kroz istoriju mnogih naroda, pa i u našem srpskom narodu takođe. Uticaj meseca na čoveka, na umetnost, na muziku, na mnoga umetnička dela je takođe veliki i to će takođe moći da se pogleda na izložbi. A posebno je interesantan interaktivni segment za publiku i za decu, jer imamo i model meseca gde dete može da uđe koji izgleda kao unutrašnjost Apola 11, da zamisli kako je to izgledalo kada je čovek osvajao mesec. Tomo, molim te, spakuj tići ove stvari. Neću stići kad dođem s posla, polazi u 7 sati. Ostavi mesta za još jedan džemper i kozmetiku. To će ona da doda kad dođe. Volite, Katarina. Koliko je sada? 4. E, moj Tomislave, tako ti treba kad sediš kod kuće, ti pakuj. Volite, Katarina, pa volim i ja tebe, ali ovaj kofer je premali za apetite tvoje ćerke. Ona na zimovanje ide kao da se iseljava. Čekaj, 5 džempera i ona će da doda još jedan. Pa gde će da ga doda? Oč, gospode, plus kozmetika. Pa njoj za kozmetiku treba poseban kofer. Evo ga i ovaj virtuos. Sad je našao da vežba u vreme kućnog reda. Ne, lepo piše dole na ulazu. Kućni red od 13 do 17. Molim, što nije vežbao pre ili posle toga? Mada i to je bez veze, to je glupot. Ljudi rade do 5, što to ne pomere na 6, 7. A kad onda to dete da vežba u stvari? A u stvari, što se to mene tiče? Da ja rešim moj problem, pa gotovo. Tako. Ma ovo ne može, pa nek ona dođe sama, pa nek vidi šta će da izostavi, šta joj treba, šta joj ne treba. Kako ja ovo da stavim? 7 dana, 7 džempera, 70 majica, 700 do kolenica. Ko je mene pakovo kad sam ja išao na zimovanje? Skije i gotovo. Ne, sad mora i skijaško odelo, i čizme, i cipele, i do kolenice, i štitnici za uši u svim mogućim bojama, i sve to mora u ovaj kofer, kao da sam ja neki čarobnjak. Šta sam ja? Joj. Evo ga, joj. Ajde, sine, daj malo Mozarta, kažu, to smiruje živce. Ne vredi. A da ti, sine, ipak odustaneš, a? Sad da sam ja neki koji zvoca stalno, ja bih otišao gore i zahtevao da prekine sa vežbanjem. Molim, kućni red od 2 do 5, tišina. Tišina da bih ja mogao da se koncentrišem, na svoj posao. A evo, još nekom smeta, nisam ja jedini. Mada taj što lupa pravi veću buku od ovoga što vežba. Ajde, sine, daj stvarno možda malo tog Mozarta. Kakav Mozart? Šta radiš? Tebi je dala da je pakuješ. To si dobro setila. Ja da ste rekao da me pakuješ, ti mi odmah održa predavanje. A ovako ti čerka kaže, nema veze. Samo ti kažem, ono za Mozartov efekt, to je sve izmišljena priča, tako da ti nema baš spasa. Ma nije valjda. A tebe vozim do kontejnera, tebe vozim na treninge. I gde si ti bio do sad? Na bazenu, danas je besplatno ako doneseš knjižicu. Stvarno? Ajde, idi u kupatilo i pusti me na miru da ovo završim. Tata! Šta je bilo? Tata, ona je ispraznila bojler ili nije ga uključila. Ja ću nje da poludim, nek ide više na to zimovanje da možemo živimo kao normalni ljudi. Ne znam šta da kažem. Ni ja. Molim te, daj malo Mozarta.
Ovo je bila emisija Sve boje života. Očekujemo vas i sledeće nedelje na drugom kanalu RTS-a. A ovu emisiju i sve prethodne možete naručiti ovaj kućni red. Možete da pogledate i na zvaničnom kanalu RTS-a na YouTube. Doviđenja.